Kad je ono neki dan, opet počeo sneg da pada, skupila se deca čila oko neka rada, začastili, napravili čoveka od snega. Glete ga. Hajde Stevo, Kosta nudi, hajde ti mu kum zabudi, a Steva se samo smeško nadeno mu ime Sneško i prezime drugi dao, te se Sneško Belić zvao. Stajao je brat sa Sneško u stara bubaštovana, stajao je, blesao je nekoliko dana. Jutro sinu sunce jače, a naš Sneško kanda plače, ili plače ili se znoji, ali čvrsto već ne stoji. Sneško Belić zabrinu se, a deca mu rugaju se, ispustio svoga štapa i evo se već rastapa. Sneško, deca gude, bojiš li se ti u ljude? Sneško, nuto jada, kad si čovek kam ti rada. Sneško šapće ko da bunca, Ja se bojim jarkog sunca, ko se jarkog sunca boji. taj ne treba ni da stoji. Gurnuše ga, a on pade, pa se i rade.